Poštovani prijatelji, sportski pozdrav, dobrodošli u 406. izdanje emisije Sport u Banatu. Tekvondo klub Zrenj, klub šampiona, vrši besplatan upis novih članova u školu olimpijskog tekvondoa. Upis se vrši radnim danima od ponedeljka do petka od 19 do 22 časa u sportskom centru Mala Amerika. Organizovan rad po grupama sa obrazovnim stručnjacima iz tekvondo sporta. Škola šampiona, škola stonog tenisa, budi i ti deo najboljih. Stonoteniski klub Stenes u saradnji sa Aviv parkom Zrenjanin organizuje školu stonog tenisa. Svakog radnog dana od 18:30 do 21 časa. Takođe, postoji mogućnost rekreativnog igranja ping-ponga. Više informacija na telefone 023 31 01 671 i 060 14 94 625. Uz pozdrav sa motela u Šumici, najavljujemo naš prvi prilog, tačnije ono što je obeležilo proteklu sportsku nedelju, to je peta titula stonoteniskog kluba Banat. U prvom meču finala play-offa prvenstva Srbije u stonom tenisu, Banat je pobedio Crvenu zvezdu iz Beograda nakon velike borbe rezultatom 4:3. Susret je odigran u novoj hali sportova pred oko 400 gledalaca. Meč su sudili Bela Vadleve i Zoran Panić iz Kikinde. Evo i rezultata. Borčić Marković 3-0 po setu 11-6, 11-8, 11-6. Majstorović Jeftović 1-3 po setu 8-11, 11-4, 5-11, 5-11. Petko Vradonjić 3-0 po setu 13-11, 11-7, 11-7. Borčić Jeftović 0-3, 6-11, 6-11, 10-12. Petko Marković 3-1 po setu 11-8, 11-8, 8-11, 12-10. Majstorović Radonjić 0-3, 9-11, 5-11, 6-11. I dubl Petković Majstorović i Jeftović Radonjić 3-0 po setu 11-5, 11-7, 11-7. Banat 4, Crvena zvezda 3. Nisam ni očekivao će biti mnogo lakše od ovoga. Zvezda je izuzetno kvalitetna ekipa sa Jeftovićem koji, videli ste, dominira. I mnogo je teško igrati protiv ekipe koja malte ne unapred ima dve partije dobijene. Nemate prava na kiks. Vežbali smo dublu jedno mesec dana, skoro svaki dan. Jer sam imao neki predosećaj da može meč da se reši, bar jedan meč da bude u dublu, a možda će biti i u Beogradu tako isto. Tako da, ekipe su podjednake. Danas je možda i neka sreća u tom dublu presudila, taj dublu je i sreća. Tako da ja se nadam da ćemo se sad dobro odmoriti, naspavati, sutra malo se psihički pripremiti za ono što nas čeka u Beogradu. Veoma interesantan meč, verovatno je i za ovo naš stoni tenis veoma dobro. Naravno da mi je drago što smo pobedili, ovo je tek prvi meč, isti ovakav meč očekuje nas za dva dana, nemamo puno prostora da slavimo ili da nešto likujemo. Znači, treba se opet smiriti i mirne glavi ući u meč. Pokazali smo da smo dobra ekipa i kada nismo kompletni što se tiče igračke forme. Ilija je danas odigrao dosta loše, međutim uspeo je u dublu da se digne na svoj nivo i ta rezultat dublu od 3-0 apsolutno nije realan s obzirom da smo njih gubili u poslednjem kolu 2-1 i 6-3. Ovo je play-off, kao što uvek i govorimo, posebna vrsta takmičenja, da je apsolutno sve moguće što smo pokazali i ranije godina. Banat je ovom pobedom poveo 1-0 u finalnoj seriji. Revanš susret finala play-offa stonoteniske super lige odigran je u Beogradu. U sali Marakane Crvena zvezda je dočekala zrenjski Banat. Sala sa solidnim uslovima za igru, ali bez mesta za sedenje za gledaoce. Banat je imao podršku oko 80 svojih navijača, a za gledalce iz Rejna, koji su organizovano došli autobusom u Beograd i to sve sa zelenim navijačkim majicama, predsednik stonoteniskog kluba Banat Dmitar Mestorović je obezbedio stolice i klupe za sedenje koje su posebnim kombijem donete iz Rejna. Toliko o Crvenoj zvezdi u stonom tenisu kao domaćinu. Banat je u revanšu bio bolji od Crvene zvezde, ovoga puta još ubedljivije rezultatom 4:1 i titula je zasluženo stigla u najveći banatski grad. Evo i rezultata. Radonjić Majstorović 1-3, 7-11, 11-9, 6-11, 2:11. Mislim da je sve viđeno i da će se pričati o medaljama. Želim samo da zahvalim ovoj publici. Videli ste autobus pun majica organizovana, opet uprava. Mislim, tati svaka čast i na snazi i na želji, na svemu tome što je uradio. Mi igrači na parketu mislim da smo danas prikazali najbolju igru do ove sezone. Sva četvorica po jedan bod, tako da je na najljepši mogući način zatvorena sezona. Izuzetno mi je drago zbog struga.
koji je čekao šansu tokom celog play-offa, odigrao je jedino ovaj poslednji meč i odigrao ga je majestralno. Želim se zahvaliti svojim saigračima što su čekali me do poslednjeg ovog dana play-offa da se povratim. Izuzetno jedan loš play-off za mene, ali uspeli su oni da me podignu i taj prvi meč je možda bio i jedan od ključnih u ovoj seriji. Pele, Đole, mislim, nešto više da kažem, Klaja, Žare, veliki uspeh svih nas koji smo ovdje. Čini se da se definitivno povrati u ovaj play-off u onom dublu. Pa sigurno. Gde su oni možda imali momentum na svojoj strani, ali koji nisu iskoristili, Pele me je podigao maksimalno, publika u Zrenjanu takođe, ovdje publika fenomenalna koja me prepoznala je da mi treba vetar u leđa, vučem neku povredu već neko vreme i zaista hvala igračima i na tome što su stali za mene i verovali pored te povrede da mogu da odigram najbolje što umem. Ne znam šta bih rekao, evo ovo majice kaže mnogo to. Da, za tebe i peta titula. Dobrodošla kući, peta, možda jedna od najdražih osvojenja, ja navijam za Zvezdu u hramu sporta, po mom mišljenju u Srbiji. I šire, eto, dobrodošla kući, stvarno smatram da je titula došla u najbolji klub u Srbiji, najorganizovaniji klub u Srbiji. Ovo je samo, eto, jedna zlatna zvezdica, ali ogromna zvezdica, joj. Eto, jedan pozdrav oprošteni od Alekse. Ovo zato što pratimo NBA kao ludi, pa to je ovo NBA fora, ali hvala im puno. Eto, Aleksa odlazi na kraju sezone, ali sada tu je, mi se spremamo, malo ćemo da proslavimo, malo više da spavamo u narednih par dana, pa se vraćamo. Jeftović Borčić 3-1, posetio me 11-8, 11-6, 6-11, 11-7. Marković Petkov 0-3, posetio me 2-11, 9-11, 6-11. Radonjić Borčić 0-3, posetio me 3-11, 1-11, 4-11. Ovde je postava išla na našu ruku, u drugom krugu ušao je Strugarević koji je odradio neverovatan posao i ovom prilikom čestitam, pokazao je dosta veliko znanje i da je veoma dobar u teškim trenucima. Naravno ovde deluje da je bilo malo lakše 4-1 rezultat, vrlo lako je to moglo da bude isto tako i u njihovu korist. Zadovoljni smo, hvala ovim svim navijačima, hvala vama novinarima koji pratite cijele sezone i kad je dobro i kada je loše. Šta da kažem, malo da slavimo sad. Tako je, bravo. Đole, evo ti si ovde na dvojnu, ali čini se da je bio pravi pogodak. Tako je, najbitnije da smo dobili ovaj meč, nismo ušli u taj treći meč. Ne bi ja ništa tu sad da dodajem, Marko je sve rekao, nama ostaje sad samo da slavimo. Znači da se dobro napijemo i onda odmor kraj sezone i to ja ništa ne dodam. Hvala još jednom novinarima, hvala navijačima. Jel pobjedničku ekipu ne menjamo za sledeće? Ne menjamo, ostajemo. Ja još dve titule i onda završavam karijeru. Marko? Ne menjamo ništa. Marković Strugarević 0-3 posetujemo 9-11, 5-11, 8-11. Crvena zvezda 1, Banat 4. Utisci su stvarno neverovatni, znači mi previše. Toliko sam godina ovde i jedno sam čekao da osvojim tu titulu i napokon sam uspeo. I želeo bih da se zahvalim i svim saigračima i trenerima i upravi koji su stvarno uz nas i vama novinarima koji ste stvarno cijela godina uz nas i hvala vam, to je zajednički uspeh sve. Je li bilo treme u ovoj odlučujućoj partiji, sjajno si odigrao? Pa iskreno, bilo je malo u prvih par poena, ali onda sam i čuo i navijače i ne znam, ne mogu da opišem osjećaj, ali bitno da smo pobedili, to je najbitnije. Čini mi se da ti je večeras najteže bilo na ovoj antidoping kontroli. Nećemo o tome da pričam. Jeste, to mi je bilo najteže danas. Ostaješ u Banatu? Da, ostajem u Banatu i nadam se da ćemo i sledećeg godina da ponovimo ovako nešto. Po osvajanju poslednjeg poena Nikole Strugarevića nastalo je veliko slavlje igrača, trenera, uprave i navijače Banata. Nakon tri sušne godine, peta titula je stigla u grad na Begiju. Onaj meč u Zrenjaninu mislim da je presudio. Tu smo prelomili našu stranu i ovde smo psihički bili spremniji i jači, slobodnije smo igrali i nekako se potrefilo da igramo najbolje kada je najvažnije. Ovo sve što se desilo danas, moram da kažem da ne bi bilo ničega od toga, da nije bilo Dmitra Majstorovića koji je stvarno sa svih strana nas zatvorio, da tako kažem, bili smo cele godine pokriveni i lako je bilo raditi u ovakvim uslovima. Iako smo dugo radili za ovu titulu, bilo nam je olakšano jer on se stvarno čovjek potrudio da nam bude što lakše tokom cele sezone. Još jednu stvar da kažem, najzaslužniji za ovo su igrači, naravno, oni su izneli teret, 12 meseci teškog treninga, liga je kasno počela, kasno se završila, trebalo je to izdržati sve, da ne kažem, trebalo i mene izdržati, tako da na kraju smo uspeli. Titulu želim da posvetim svojoj supruzi i ćerki koje su došle zajedno sa mnom u Zrenjanin, da probamo da napravimo nešto veliko u mom životu,
eto, ova titula je to opravdala. I naravno, za kraj da kažem da drugi čovjek kojem posvećuje titulu jeste Zaki Žarko, koji je doživio težak srčani udar baš u našoj trening sali pre 3 meseca. Oporavio se, bio danas tu s nama i za mene je on pravi heroj. Ajmo onako ukratko, svi su bili u ovim majicama, lepo piše dobrodošla kući, peta titula. Pa, da li je prva ili peta, bitno je da ona došla kući i da smo mi narednih godina dana tu gde jesmo, na prvom mestu. Konsolidovat ćemo redove, potpisati nove ugovore, vidjeti šta ćemo dalje raditi, sklopiti ekipu za sledeću sezonu, idemo da odbranimo, što da ne, gde je pet, tu je šest. Nekako je 10 okruglo, ne 5, tako da ja idem ka 10. Teško je priča sad posle ove sezone, veoma duga sezona, kasnije je krenula liga, sve je predugo trajalo, ali ovo je naravno velika titula za mene. Ja se hvaljujem ovom klubu za sve što je učinio za mene ove sezone. Ovo su veliki momci, oni će uzeti ovih još puno ovakvih i ovo će zadržati još dugo, ja verujem u njih i u Dmitra i u ceo stručni štab i sve. Nemam šta da kažem, stvarno velika titula za mene i velik dan. Kako su planovi za sledeću sezonu? Pa sledeću sezonu idem kući, igraću u Bačkoj Palanci, isto takođe Super ligu, pa posle ćemo vidjeti šta ćemo. Možda još jednog dana me put navede na Zrenjanin. Jako težan meč, iako rezultat ne govori tako. Nama je trebala ta jedna partija da se nadamo, dublu postavu smo pogodili, ali izgleda nismo odigrali kako smo trebali. Šta da kažem, još sam ovaj pod utiskom meča. Još jednom mi čestito Banaćanima i vidimo sledeće godine. Ostaješ u Zvezdi, pretpostavljam? Da, naravno. Za osvojenu titulu ekipa Banata je nagrađena zlatnim medaljama i peharom. Pošto se u Zrenjanin stiglo iza ponoći, na plotovu ispred nove hale kratko je proslavljena titula. Titula! Titula! Slaviće se! Titula! Banat je šampion! Evo tela Srbija! Banat! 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 Pravo i veliko slavlje održano je u četvrtak uveč u poznatom zrenjanskom lokalu Trocadero. Muzika, jelo, piće, sjajna zabava. Svi su bili prisutni, igrači i treneri sa porodicama, prijatelji kluba, navijači, uprava kluba i novinari. Slavlje je potrajalo do duboko u noć. Karate klub Banatski cvet u toku protekle nedelje organizuje polaganje za svoje članove koji su stekli uslov za to, dakle za učenička zvanja. Karate klub Banatski cvet je u sredu 20. juna u svojoj trening sali u okviru mesne zajednice Gradnulica organizovao polaganje za pojaseve zone članove kluba koji su stekli uslov za to. Polagalo se pred članovima klubske trenerske komisije kojom je predsedavao iskusni trener Goran Samolovac. Polagali su se tehnike i kate. Svi koji su polagali pokazali su dovoljno znanje za dobijanje višeg pojasa. Na kraju polaganja su svima koji su položili dodeljene i diplome. U nedeljnom telu Šumica organizovano je druženje članova kluba i njihovih porodica uz obavezno pečenje roštilje. Ekipa emisije Sport u Banatu je bila gost na druženju, pa smo iskoristili priliku i razgovarali sa trenerom Goranom Samolovcem. Ja sam zadovoljan, nezgodna je to uloga, ja često kažem i mojim učenicima, nezahvalna je uloga kada pripremaš nekog pa onda dođeš da budeš u komisiji da polaže. Ja volim ili jedno ili drugo, ili da ocenjujem nekog koga je neko drugi pripremao ili da pripremam da neko drugi ocenio. Ovako, šta sad da kažem, ne valjaš, nisam te ja dobro pripremio. Ali nije ni to poenta, mi se zaista trudimo da ne izvodimo na polaganje učenike koji ne zadovoljavaju standarde. Mi ih zajedno treniramo, odlazimo jedni kod drugih u sekcije, gledamo, znamo na kraju krajeva tu decu i onda kad sazre, što se kaže, njihovo znanje i veština, onda ih prosto izvedemo da se to ozvaniči na polaganju. Tako da bilo je uspešno i eto. Ja sam, mogu reći, zaista sam zadovoljan. Evo, kažemo, na kraju ovog dela takmičarske sezone, druženje na motelu, onako krune jednog zajedničkog rada i druženja. Pa hteli smo da obeležimo završetak polusezone, još ćemo trenirati do kraja meseca, ali nema veze, ono sam nekako ukazalo i vremena se poslužilo. Bilo je ovih prethodnih par dana kiša, vetar, evo danas kao da su hteli da nas nagrade za naš trud, stvarno lepo vreme, evo okupili smo se, družimo se i mislim da to je jedan lep način da se zaokruži polusezona.
Jel možemo biti zadovoljni onim što su šolni kluba prikazali, da kažem, od nove godine, sad imali ste i polaganje za jedno majstorsko zvanje, sad ovo učenička, učestvili ste na dosta turnira. Pa jesmo, mnoge stvari izdešavale u klubu od početka godine, prva je ta promjena saveza i praktično naš prelazak u Fudokan savez, koji je sa sobom donio mnogo novina. Nije to za nas bilo nešto naročito stresno, pošto smo imali dobre kontakte i ranije odlazili na takmičenje, onda dolazili kod nas, nego je prosto negde u nama sazrela odluka da je to u stvari savez u kojem ima najviše prosto dobrih majstora karate od kojih možemo da učimo. Ja slobodan da kažem da je to bilo prelomno, ovo je da mi kao treneri učimo i napredujemo, samim tim i naši učenici. Tako da je to donilo mnogo promjena, mnogo novih dešavanja i sad se mi trudimo da se tome prilagodimo, bit će od septembra još bolje. Ustrojili smo se, što se kaže, administrativno i ispunili sve obaveze prema savezu. Oni su, moram ih pohvaliti, dosta ažurni i zahtevni po pitanju ustrojavanja prosto svih stvari koje su potrebne da bi takmičari funkcionisali i treneri, tako da od septembra samo očekujem da posle ovog malog odmora, praktično će 15. augusta sa pripremama u Karađorđevom parku, da krenemo u drugu polusezonu još bolje. Iza članova kluba je uspešna polusezona. Treninzi se odvijaju do kraja juna, pa sledi letne pauze. Pripreme za drugi deo sezona počinju 15. augusta. Prelazimo na dešavanje iz realnog aikidoa, kao prvo polaganje u klubu realnog aikidoa Zrenjanin 1995. Kao i već dugi niz godina, krajem juna, klub realnog aikidoa Zrenjanin 1995 organizuje polaganje za učenička zvanja za one članove kluba koji su stekli uslov za to. Polaganje je održano u glavnoj trening sali klubu u okviru Doma borilačkih sportova. Člani kluba su polagali pred klubskom komisijom koju su činili treneri Nikolić, Stanacev i Buratović. Polaganje je odrađeno kako i treba, tako da su svi koji su polagali zaslužili viši pojas. Sada vam predstavljamo neke članove kluba. Nemanja Tešin. Dunja Korodi. Koliko imate godina? 7. 9,5. Škola i razred? Žarko Zrenjanin, 3. razred, završen. Žarko Zrenjanin... Prvi razred. Prvi razred, završen. Da čujemo, za koji pojas ste danas polagali i da li ste položili? Žuti. Jesi položila? Da. A ti? Zeleni položen. I šta vam je bilo najteže ili najlepše na polaganju? Sve. Tebi? Sve. Nemanja Živanović. A godina? 9. Una Protić, 11. Škola, razred? Đure Akšić, 5. Znači. Petar Petrović Njegoš, 3. E, dobro. Da čujem, za koji ste pojas danas polagali i da li ste položili? Zeleni i položio se. Da, za zeleni. E, dobro. A šta vam je bilo najlepše na polaganju? Pa kad su radili oni starije dvojčice. Kada sam položio za zeleni. Dobro. A šta ti je bilo najteže? Pa izbjegavanje. A tebi šta najteže? Pa da, isto izbjegavanje. Kralik Julije. Kralik Nestor. Kralik Gordon. Kralik Isidor. Dobro. Vidim, svi se isto prezivate, drugačije se zovete. Da li ste rođena braća? Jesu to rođena braća? Da. A tebi? Da. A tebi? Da. A tebi? Da. E, dobro, fino. Koliko imate godina, koja ste škola, razred? Ja imam 11 godina, evo, krenut ću uskoro u 5. razred, idem u školu u Karadžić. Svi? Ja ću krenuti u 4. razred. Škola? Škola Vuk Karadžić. 10 godina. Sad ću 10. Ja idem u Vuk Karadžić školu, drugi sam razred, idem u Vuk Karadžić školu. Dobro, a koliko imaš godina? 5. Koji vrtić ideš? Dečiju radost. E, dobro. A da čujem, za koji ste pojas danas polagali? Za žuti. A ti? Za zeleni. Zeleni. Za zeleni. I dobro, i da čujem, aj sad ovako, ko je od braće bio najbolji, a ne, da naravno ne spominjete sebe, ko je bio najbolji na polaganju? Pa, meni je bio najbolji Nestor. Tebi? Meni je on. Tebi? Meni je bio Isidor. A tebi? Meni je on. Prvi trener kluba Aleksandar Nikolić zadovoljen je kako su članovi kluba odradili polaganje. Jako sam zadovoljan, evo, 25, 6, koliko 30 članova je bilo na polaganju. Uglavnom su tu najviše polaganje bilo za Brown pojas, za odrasle, Bojan Mijanović je položio, znači praktično majstorski kandidat. Svi kandidati su pokazali potreban nivo znanja i svi su i položili. Naravno, sledeće polaganje im je za pojas više, očekuje se više od njih, idemo dalje.
Šta možemo izdvojiti što se tiče nekih aktivnosti kluba u nekom prethodnom periodu? Videli smo sajde par puta, ali ono, u prethodnih par nedelja. Pa evo ovako, sada prvo sledeće imamo tu neke seminare koji su u planu da ih posetimo. Što idemo na letnju pauzu, znači dolaze samo ove pripreme i to je već tradicionalno Kanjiža. Ići jedna ekipa, uglavnom ovih starijih članova, na nedelju dana seminar, to su dva puta dnevno treninzi plus jutarnji kondicija. Jedan jako lep seminar koji mi je već duži niz godina posećujemo, tako će ćemo i ove godine. Druga aktivnost koja će jedan deo naših mlađih članova posjetiti je verovatno Tara, znači isto seminar dvodnevni, tako da eto, to je nešto s tim što mi ćemo krenuti na pauzu, ali planiramo preko leta par puta da se sretnemo, znači pravit ćemo vikend seminare. Sad vidjet ćemo najverovatnije tu Tomaševcu kod Rajana na Tamišu, pa ćemo subotu i nedelju da odradimo par treninga, prespavati tamo, eto to nam je ideja, jedno dva puta da u toku ovog leta odemo tamo. Ili možemo biti zadovoljni ovom polusezonom što se tiče članova? Da, pa mi smo ono standardni, držimo uvek istini, ovo znači koliko imamo mogućnosti i kapaciteta, toliko članova imamo, te sale što držimo uz naš redovan posao. Mislim da možemo biti jako zadovoljni ja i sa svojim radom, a i sa radom mojih majstora i trenera, znači Zeke Bureta, mlađa nam tu uskače, Aca i tako polako. Sada ćemo od septembra još dvojicu poslati na trenersku školu, to su planirani Edi i Aca, pa ćemo vidjeti šta ćemo, malo da ćemo se širiti ili ćemo samo ostati isti broj sekcija, ista mesta, povisiti broj sekcija. Prvi deo sezone je uspešno završen. Preko leta će se manje trenirati, a više će akcent biti na poseti i održavanju aikido kampova. I klub realnog aikidoa Sveti Nikola takođe je organizovao polaganje za svoje članove koji su stekli uslov za to. Klub realnog aikidoa Sveti Nikola je u nedelju u svojoj trening sali na sportskom centru Partizan kod autobuske stanice organizovao polaganje za učenička i majstorska zvanja. 30 članova kluba je polagalo za viši pojas. Prikazali su kretanja, tehnike i sve što realni aikido pruža, a sve je to bilo dovoljno za sticanje višeg pojasa. Ispred Svetskog centra realnog aikida oko član komisije bila je prisutna Ana Vrčarević. Uvek mi je zadovoljstvo da dođem ovde, tradicionalno polaganje letnje u Zrenjaninu. Kao i svaki put, opravdali su očekivanja i sve je proteklo u najboljem redu. Kandidati su pokazali znanje koje zaslužuju za ove pojaseve koje su im dodeljeni. Kako danas funkcioniš Svetski centar realnog aikida i kako su ti neki planovi trenutno? Svetski centar ne prestaje sa aktivnostima, non stop imamo zaista i seminare, evo u ovom delu godine su polaganja u svim našim klubovima, tako da nema stajanja, stalno se radi, nove stvari koje treba da radimo u toku drugog dela godine, od početka sezone, već se sada pripremaju, tako da biće seminara i u Novom Sadu i u Beogradu i u Makedoniji, vidjet ćemo, najavit ćemo vremenom, znači, ali ima dosta aktivnosti koje su već isplanirane. Ide letni period, tačno leto je počelo, ideš li negde na odmor? Pa možda tek tamo malo nešto u avgustu, ali, kažem, bit će i preko leta nekih kampova, tako da nema baš puno odmaranja. Prvi trener kluba Zoran Protić je dobro spremio svoje učenike za polaganje, a na kraju je rekao. Bili su dobri, uradili smo danas 30 polagača, od toga je bilo 5 za crne pojaseve, 4 za deči, 1 za stariji, ja sam prezdovoljan. Znači i oni i komisija isto prezdovoljna, znači uradili su šta su trebali i imamo u klubu imamo 5 novi crne pojaseve. Šta možemo izvojiti što se tiče aktivnosti kluba nekom prethodnom periodu kad se nismo videli, dakle između seminara i polaganja? Da, bilo je i karate polaganje, tu su isto osvojili pojaseve, imamo ovde prezentacije razne, imamo evo sad polaganja. Čeka nas posle od septembra opet nova tura, novo učenje i tako dalje. Kaži mi kakvi su planovi tokom leta? Avgust će biti slobodan pauzi za mene, idemo i na neki kamp u trajanju nedelju dana. Planovi su da radimo, znači i tražit ću od mojih učenika, iako nemamo trening avgusta, da povećaju malo svoju fizičku spremu. Prvi deo sezone za članove kluba realnog aikido Sveti Nikola se približio kraju. Sledi letnja pauza, pa novi sportski izazovi. Škola šampiona, škola stonog tenisa, budi i ti deo najboljih. Stonoteniski klub Stenes u saradnji sa Aviv parkom Zrenjanin organizuje školu stonog tenisa. Svakog radnog dana od 18:30 do 21:00. Takođe, postoji mogućnost rekreativnog igranja ping-ponga. Više informacija na telefone 023 31 01 671 i 060 14 94 625.
Tekvondo klub Zrenjanin, klub šampiona, vrši besplatan upis novih članova u školu olimpijskog tekvondoa. Upis se vrši radnim danima od ponedeljka do petka od 19 do 22 časa u sportskom centru Mala Amerika. Organizovan rad po grupama sa obrazovnim stručnjacima iz tekvondo sporta. Poštovani prijatelji, bilo sve što smo pripremili u 406. izdanju emisije Sport u Banatu. Hvala vam na pažnju, vidimo se ponovo naredne nedelje.